Здесь не обидно, как я человек знал. Вот я говорю. Внутренняя лепота. Знаете, крылья. Это единственный пример. Правый ты изрек. Сам я. Я ovako nisam baš komplet, ali unutra sam šmele, ja. Sada tamo legno na mjesto. Pa joj, kak je pola sata i mnogo. 5 minuta. Prije dvije nedelje je bio kod nas turnir državna kronista. I prošao nas borili se. I Cvele sedi ovaj. I sad preko puta onaj dečko u crvenoj trenici. Pa rojite njegovog kluba. Sad sam kada se borili. To su Indijanci neki iz Niša. I rojite i cijelu borbu nešto suju jebu kjevu. Da, klinci se sudare, nogama, golemo, golemo, na krenu bandale, obojice sudare se. Mislim, je bili obojice, da su već dobi tako će. I padnu i ovo ja ne može nastaviti, znaš. I izgubi da će nešto nastaviti. I tu stali dete od tih se sudare, znaš to. I ovaj popidi kjeva, i uzme ovakvu flašicu vode. A cijelo je kako se položio. Nema, nema. Sve postavio u stolu, po ovo. I cijeli stane, mamu, a ne lepom. To ne, da ste čovjek kao, kome ti jebeš mater, ono, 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 pojma. I sve od stanovnih prijavi, ono, pojma, i da se 10 minuta oni došli, da, da se izvinu. Mamu, ti bro, jedan, da se obrazi. Amerikanci radi, još se čekaj kurac, dva dana. Šta će, pa nije čak krivo, da. A znaš neko ko će da kupi, ali stavi sad to neko. Sjetno, to je. Da. Ovo je tamo na zatvorenicima, tu imaju neki bal, neki dovogodišnji. I prodaj. No ja vas u svojim doma sudim. Sada si? Šta bi trebalo? Zad sam ga platio. Vi u ovim. Koristimo samo crne pantalone. Sad je bilo najbolje na M2. Ja u tome. Burs, ko je još bio? Tanja, isto. Ko rado Srbine? Stvar u tim starima, čom da ima on, a krumiš nove sako u stare hlače. O, i ostali mi u crnu. Ono, ali baš ko... Ko jaja je, bote zaskoče. Jeva, neko. Evo, kad izbaca, ja nisam jednu nosio.
Nije. Plaćen je zato da se nosi. Pa, pantalone crne nosim, to nema nacionalno, tako da isto nikoli. Neko mi se ne ljaka i ovo je tijelo, brat, ako ne mora. Ovo malo, tako je, da ti to leda i sika. Ja se jedno godin dana pobjerao sam da se. Opet je Petru Špela. Špela! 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 Nema ova tamo. Ne, zato što sam joj prije poslala listu. Ja sam prikrivio ruka i sve. Mnogo je to lično shvatio, pazi. Da. E, nisam mogao gore pojest 4 bocke, nek sam 3. A zato je rizu. Ja levu bocku bi mazao. Stala da 6 bude. Skoro je neko. Skratit ćemo runde, pripuknemo u to.